Oko 40 belgijskih kompanija iz sektora rečnog saobraćaja, logistike i brodarstva posetiće u septembru Srbiju kako bi procenile mogućnosti za ulaganje u našoj zemlji, rekao je danas u Antverpenu Marko Čadež, predsjednik Privredne komore Srbije i član borda direktora Eurokomora. Privredna komora Srbije je godinama aktivna u organizaciji Eurokomora, koja okuplja preko 20 miliona biznisa i kompanija koje zapošljavaju preko 120 miliona ljudi. Skupština i kongres su prilika za dobro predstavljanje i ostvarivanje direktnih kontakata, kaže Marko Čadež, i dodaje da se privredno okruženje u Srbiji značajno promenilo proteklih godina, kao i da postoji ogroman, a neiskorišćen potencijal za ulaganje u naše reke, posebno Dunav. Tim povodom u posetu Srbiji uskoro dolazi 40 belgijskih kompanija. To je nešto što nama potrebno, to je veliki potencijal koji još nismo iskoristili. Dakle, mi jesmo na velikim rekama i na Dunavu, ali još uvek ne koristimo toliko koliko možemo, a to će biti logistički zaista čvor celog kontinenta i važno je da u to uđemo spremni. Dolazi nam 40 kompanija koje su zainteresovane da ulažu, dakle, belgijske kompanije. Glavni izvršni direktor Eurokomora Ben Butters hvali saradnju sa Privrednom komorom Srbije i ističe da je zajedničkim snagama mnogo urađeno na unapređenju saradnje sa komorama Zapadnog Balkana. Izuzetno smo zainteresovani za saradnju sa privrednim komorama regiona, da im budemo podrška i pružimo nove mogućnosti na putu ka Evropskoj uniji. Ukratko, da se potrudimo da pridruživanje bude nešto što pomaže poslovnoj zajednici. Dunavska federacija privrednih komora je odlična i korisna platforma za sve preduzetnike, jer im otvara mogućnosti zajedničkog apliciranja za sredstva iz EU fondova, kaže njen predsednik Andraš Rev. Predstavnici Privredne komore Srbije su u Antverpenu, takođe sa predstavnicima Izraelske federacije privrednih komora, dogovorili i održavanje poslovnog foruma u Beogradu.